lutajuća kamera i naša lutajuća paparaco ekipa ponovo se potrudila da u vaše domove donese malo vedrog duha i akcije. Ne, nećemo se trkati sa ovim džipom, fali nam još malo konja, to jest konjskih snaga, već ćemo u zasedi strpljivo čekati da nam naša nova paparaco žrtva sama uleti u zamku. Spomenu smo vedar duh, a gde je vedar duh? Tu su i naše estradne zvezde koje se svojski trude da nas razvesele. Jedan od najvedrijih i najnasmejanijih je i naša ovonedeljna paparaco žrtva. Au, brate. A ne, ne, nije ovo, ovo je naš insajder. To jest poznati harmonikaš i producent Dragan Kovačević Struja koji je aranžirao mnoge hitove, a između ostalih i našem glavnom akteru koji nikako da upadne u zamku. Aha, izgleda stiže. Kolega, zumiraj lebati, nisam ponao naočare. Eto, to je taj kome smo napravili paparaco zamku, Jovan Perišić. Pa ljudi, šta mislite, kako nastaju kafanski hitovi? Sigurno ne u muzeju. Još jedan dokaz da se dobar glas, kakav je Jovanov, daleko čuje, pa čak i do konobara. Kako su brzo došli, tako su brzo ispili piće i... Kolica su niska, a i ove ruže su bodljikave. Ajmo onda iza ovih greda, bar da se dobro sakrijemo i čekamo da izađu. Ovde nema šanse da nas vide, doduše ni mi njih. Alo, momci! E bre, kako nas vide odmah, a toliko smo se trudili da se sakrijemo. Pa malo snimam ovaj okoliš ovde i čuli da je Jovan tu, pa reku, možda ga i vidimo. Kako je to, pa ajde na kafu, na rakiju, ajde! Jeste da smo otkriveni, ali ćemo ipak biti u žiži dešavanja. Idemo unutra. Ovdje mi je prenao što se idete gore u strašnu odgovornost. Da. Lepo kažeš kolega. Da sam znao da ćemo morati stepenicama, nastavi bi da tražim drvo, lakše. Da vidimo šta piše, watch your step i život će ti biti lep. Ove stepenice su idealne za održavanje linije. Ima li kraj ovom čardaku ni na nebu ni na zemlji? Uf, došli smo do kraja, verovatno su tu. Evo neka vrata. E sad nam sigurno vraćaju za prethodno špioniranje, pa neće da nam otvore. Dobar zdravo, dan. Jovane, zdravo. Izvolite, izvolite. Hvala. Izvolite. Dobar dan. Pošta manje, dobro nam došli. Oko je vas iznenadili. Malo smo hteli da vas... Iznenadili ste nas malo, ali dobro, nema veze. Ekipa je tu. Odlični smo. Znači, ima ploča da bude, brate, čista desetka. Sa 10 pesama. Aha, sad nam je jasno čemu služi onaj bagir. Izgleda da prave neku kuću čim Jovan spominje rad na ploči za čistu desetku. Dobro, momci, nastavite vi sa radom, mislim Jovanom, a mi ćemo biti tihi. Stepe, ovo. Pogledi se i počni, brate, a? Pa budi bilo koje što. Čekam. Šta najbolje? Kuda vreme, veselo. Lepa pesma, nema šta. Ima li još? I još. I još. I još. I još. I još. Ma ne ponavljaj za nama, nego pevaj tu novu. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, izvolite, dobroveče. Kao što već znate u našoj informativnoj emisiji, Dragan Kovačević Struja, poznati kompozitor,
uhvatili smo ga sa nekom nepoznatom osobom. Kako radi? Dve pesme. O, sad si spustila. Studio Skala, ali ima hala, brate. Au, Jovane, pa ovo je mega hit u najavi. Bravo, majstore! To je to! Bravo, majstori! Bravo, majstori!